Zorica Brunslik, moja draga koleginica, uzor u mnogim stvarima, moja ispisnica, jer smo ista generacija i znam koliko je teško održavati se i izgledati isto sve ove godine. Izgledaš fantastično, jeste, izgledaš fantastično. Pokazala si mi svoju teretanu gde vežbaš. Rekla si mi da se trudiš da održiš svoju liniju kako treba. A evo onda sam ti ja donela kao jednu preporuku. Tebi sad više ništa ne treba da slušaš. Ma treba mi, to časkom se vrati. Za održavanje tu je Nutrivix. Evo, to ti je moja topla preporuka. Ovde imaš pakovanje od... Ne, samo da te pitam nešto, kako ste vi smeli moju sliku da stavite ovde? Pa eto, koliko ste vi pitali stavite ovu ribu? Pa taj stručić smo morali. Morali smo. Pa za ovo moram da naplatim. Jeste čuli? Stvarno. Pa ja jesam zaštitno lice Nutrivixa, evo vidi se. Jel se kupuje u ovakvom paketu? U takvom paketu, dobro. Tako je. U takvom paketu kad kupite ovako, to vam je znači 3 meseca. Za 3 meseca, realno, ako se pridržavate ovih uputstava, izgledat ćete kao Zorica Brunslika, evo ovde. Samo su glavu zaboravili da mi stave.